Ha, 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 ha. Sam bio mali, prvo da kažem simpatija, a ka seksualna fantazija je možda bila Katarina Radivojević. Jao. Kada će ti značiti da ne znam, lizne? A sve gore i gore. Budi muško. Svarno svinjsko masno. Jeste? Da, da. Da sam znao, nije bi doručkovo. Nije majka. Rodila. Jedi ako smeš. Četvrtak u 21.50. Samo na Blic televiziji.